svakoga dana se suočavate sa pritiscima, to vam je život, to vam je posao, suočavate se sa spoljnim pritiscima, sa onima koji bi da ruše Srbiju na različite načine. Ne verujem da je to slučaj sa petorkom, verujem da oni žele da na drugačiji način postave probleme oko rešavanja krize na Kosovu i Metohiji. Nadam se, vidjet ćemo kakav je to paket i šta je to što donose 21. Suočavate se sa tim da jedan deo ljudi želi spolja da ograniči Srbiju, da spusti snagu Srbije i naravno u tome pronalaze pomagače u našoj zemlji. Da vi imate, jel vi ljudi razumete šta se dogodilo? Neko je pisao pismo Đozepu Borelju iz ove zemlje. Ne da uvodi sankcije Kurtiju. Ne da uvodi sankcije onima koji maltretiraju srpsku decu, srpske bebe, koji maltretiraju srpske ljude na Kosovu i Metohiji. Ne, oni su pisali nekome da se uvedu sankcije protiv lidera njihove zemlje. Zato što ne mogu da ga pobede drugačije. Jel vi razumete, to se nikada nigde nije dogodilo. To se nikada nigde ni u jednoj zemlji nije slično nešto dogodilo. Jel vi razumete sa kim imamo posla? Dostavite po strani svaku politiku, jer politiku nemaju. Osim uvedite sankcije Rusiji, uvedite sankcije Rusiji, to slušam svaki dan. Ok. Šta mi je politika? Ako možemo da srušimo, neka strada i naša zemlja, samo da bismo se mi dočepali vlasti, da bismo mi negde nešto mogli da uradimo dobro za sebe i za svoj donji deo leđa. Apsolutno neverovatno. Toliko neodgovorno, toliko neozbiljno da nemam reči.